Danas smo prinuđeni da radimo previše, to je činjenica. Usled umora i nedostatka vremena često ne uspemo dovoljno vremena da posvetimo deci. Koliko god da se trudimo, uvek je premalo, a ona osjećaju i vide sve. I nedostaje im ljubav i vreme sa roditeljima. Iz ovog razloga prisjetit ćemo se priče koja je imala ubedljivo najviše pozitivnih reakcija na Facebooku. Otac dolazi kući i zatiče na vratima svog sedmogodišnjeg sina. Tata, mogu li nešto te pitam? Da, naravno, reci šta je. Tata, koliko zarađuješ na sat? To se tebe ne tiče, zašto me to pitaš? Samo želim da znam, molim te reci mi koliko zarađuješ na sat. Ako već moraš znati, zarađujem 50 evra na sat. Oh, toliko, odgovori sin spuštene glave. Tata, molim te, možeš li mi pozajmiti 25 evra? Otac je bio besan, ako je jedini razlog što me pitaš da ti pozajmim 25 evra, taj da možeš kupiti nekakvu igračku ili sličnu besmislicu, idi u sobu i dobro razmisli o svom ponašanju. Ja ne radim svaki dan za takve dečije idiotarije. Dečak je tiho otišao u sobu i zatvorio vrata. Čovjek je seo i postao još ljući zbog dečakovog pitanja. Kako se usuđuje pitati takva pitanja samo da bi dobio novac? Nakon nekih sat vremena malo se smirio pa razmislio, možda mu je nešto stvarno trebalo, tih 25 evra. Stvarno ne pita često za novac. Čovjek je otišao u njegovu sobu i otvorio vrata. Jesi zaspao, sine? Upitao je. Ne, tata, budan sam, odgovori dečak. Razmišljao sam, možda sam bio prestrog prema tebi malo pre. Imao sam težak dan i iskalio sam se na tebi. Evo ti 25 evra koji si tražio. Dečak se uspravio smešujući se. Hvala ti, tata. Tada, posegnuši ispod jastuka, izvukao je snop zgužvanih novčanica. Kada je video da dečak već ima novac, opet se počeo ljutiti. Dečak je polako izbrojao svoj novac i pogledao oca. Zašto si tražio još novca ako ga već imaš? Planu otac. Zato što nisam imao dovoljno, a sada imam, odgovori dečak. Tata, sada imam 50 evra, mogu li da te kupim na sat vremena? Molim te, dođi sutra kući ranije, želim da večeram sa tobom. Otac je bio slomljen, zagrlio je sina i molio ga za oproštaj. Teran na razmišljanje, zar ne?